Evo nama 2021. A boga mi pre 80 godina, je li tako? Ne, 60 godina. Negde u septembru, ako se ja dobro sećam, ove 61. imali smo veliki samit nesvrstanih, tada je bio najveći sin svih naroda i narodnosti. Sad imamo samo najvećeg sina. Ali u svakom slučaju nesvrstani su još tu. Vaš komentar na tu temu. Kako da kažemo, ovaj, nesvrstani su bili obmana ovog našeg faraona. Ovaj, oni su naravno imali vrlo jasnu ulogu da zapravo one zemlje koje bi potencijalno prešle na stranu Sovjetskog saveza neutrališu i da ih stave u jedan blok, i zato su se našli ovaj, dve velike zemlje i jedan strahovito dobar ovaj, špijun koji su to organizovali. To je kako bilo da bilo veliko delo, jel? Koliko je bio uticaj nesvrstanih na svjetske zbivanja, dobio zna je. Oni su uglavnom služili da se sastavaju u određenim trenutcima na jednu na drugu stranu. Ako bi, osim toga, okupili su zemlje koje su imale potpuno suprotne političke sisteme, nekakve, da kažemo, nekakvu Angolu i recimo tamo Saudijsku Arabiju ili nekog sličnog. Ili čak Muamera Gadafija, koji u odnosu na ove proameričke nesvrstane zemlje stvarno jedan slobodarski tip. Tako da, neko je video već tada da postoji mogućnost da se izvrši nekakav politički uticaj u svetu preko takvih zemalja koje su i same zamišljali, ili bar neko od njih, da će same od toga imati neku korist. Brojne zemlje, poput afričkih zemalja, ulazili su na računeće Egipat iz razloga slobode. Smatrali su da je to nekakva slobodarska organizacija. E sada, posle svih ovih 60 godina, možda ćemo dobiti ponovo neku vrstu slobodarske situacije, jer je u svetu nekakav poredak pomalo promenjen. Ponovo se čini kao da postoje dve stvari, neko hoće da konstruiše to između Sjedinjenih Država i Kine, neko hoće da jednostavno stavi to na zapad, istok i djel koji se podkosurlju, a možda u svemu tome se pravi neka nova podela karata koja bi u ovom trenutku za globalno ne bi moralo da znači previše, ali u našem slučaju prilična podrška koju nam brojne zemalja daju je takva da se mi možemo nadati da eventualno još neko otfrizna Kosovo, kako se to sada kaže, mada i Kosovo već pogrešno postavlja o Kosovo i Metohiji. Ono što je u svemu tome dobro, ja moram da kažem, bez obzira što je tamo nekome se čini, ja mislim da je to inače antikomunistički projekat, kao što je Tito zapravo jedan antikomunist u komunističkoj odori, ali mi smo na mnoga mesta doneli obrazovanje. Bilo je divno vidjeti koliko se ljudi ovde iz drugih zemalja, afričkih, azijskih zemalja, arapskih zemalja, iškolovalo, postalo doktorima, lekarima itd. I mislim da nešto od toga ostaje upamćeno. Lično poznajem jednog profesora koji je Arapin, inače koji je bio i radio i kod Gadafija i kod Sadama Huseina, koji je napisao 10 knjiga o Srbiji. I to ne na srpskom jeziku, nego na arapskom jeziku, tako da su Arapi znali šta se ovde dešava bolje nego neki drugi. Siguran sam da je nekakav dobar motiv da se napravi ovako veliki skup, ne samo zgodno došao jubilej, nego da je taj jubilej u stvari nešto što nam omogućuje da napravimo ponovo, da povežemo neke te odnose. Mi dalje u obrazovanju možemo da zarađujemo poprilično kao što smo i nekada zarađivali na tome, da je to otprilike sigurno jeftinije i to mnogo jeftinije nego na nekim drugim mestima, tipično na zapadu i tako dalje. To je neka dobra strana. Da li smo mi nesvrstani? Ne, mi nismo nesvrstani, mi smo neutralni. Ono što je u ovom slučaju zanimljivo, to je da je došao na ovaj sad susret, na ovu 60. godišnjicu
praktično ovde je došao i Sergej Lavrov, to je prvi put da Rusija učestvuje na nečemu što bi bilo lično na samit nesvrstanih i tako dalje, ovo nije samit, nego je, da kažemo, komemorativni skup obeležavanja jubileja, ali je prisustvo ruskog ministra inostranih poslova veliki znak o tome da se tu više ne radi o onoj istoj distanciji, kako se to govorilo, ekve distanci to vreme u odnosu na zapad i u odnosu na istot. Prosto čini mi se da je danas mnogim od ovih zemalja postalo jasno da je kojim je prijatelj, a kojim je neprijatelj. To se vidi po načinu na koji posluje Kina ili pak Rusija u trećim zemljama od onoga koji posluje zapad. Pre par dana je predsjednik Malija optužio Francusko direktno za obučavanje zapravo terorista. Eto, to su ljudi i narodi koji imaju zapravo interes ovima kojima ovi to rade. I sad naravno vidimo tu i Latinsku Ameriku koja se također sve više pomera prema to, u tom nekad se to zvalo antikolonializam, u tom antikolonističkom duhu koji nikada nije ni zamirao da duše tamo, ali da sada to počne da biva mnogo izbiljnije, da će se vrlo brzo dogoditi nekakva krupnija promjena u tom delu sveta, u Latinskoj Americi, Karibima i ostalo. U tom, da kažemo, to su zvali dvorište Amerike. Kada to već dođe u dvorište, onda će verovatno i sa drugih mesta morati da se sklone. Čini mi se da je neka vrsta povlačenja u tom smislu u toku. Ta vrsta povlačenja ne mora da bude nekako dugačko ili trajno povlačenje. To može da bude povlačenje, svako povlačenje je dobro povlačenje. Ukoliko je samo povlačenje, bi se povlačiti uvijek na poziciju koja je bezbednija i poziciju koja vam je sa kojom možete da dejstvujete. Opet svoje bekstvo. Čini mi se da je odlazak iz Afganistana pokazao prilično paniku svemu tome. Dakle, da se tu nije uplošio samo tamo neki predsjednik Gani koji je izbrisao tamo u Katar ili već gde, nego da su se tu uplošile i velike sile. Sada, to što one sada pokušavaju, oni mislim parama koje nisu uložile u Afganistan, da sada i iz mirne perspektive dalje dejstvuju tamo, to je već pomalo priča koja je pročitana i više niko neće biti tako lako kupljen novcem. Tako da ja mislim da je uopšte ovo održavanje konferencije nesvrstanih i uopšte ustrajanje jednog fronta za nekakve nezavisne države sasvim nešto logično. Vi ako se sećate, mi smo i ranije govorili, ja sam komentarisao na takozvano nestajanje radničke klase u državama, jel tako? I doista mi vidimo da u mnogim zemljama nikako ne vidimo nikakvu klasnu borbu. Iako vidimo suprotnosti, ne vidimo klasnu borbu. Međutim, i tada sam to govorio, dakle, na globalnoj ravni sada postoje narodi buržoji i narodi proletari. Tako da ovog puta se u nekom smislu državnom nivou, na svetskom, na globalnom nivou, ali u državnom smislu, dele narodi na narode buržuje, na narode proletari. Tako da nije ni potrebna u stvari ova unutrašnja borba. Pravo govoreći, sve i kada bi neko hteo da podržava nekakav komunizam, a već je dovoljno činjenica nezavisnost. Znači, to naprosto nekakvog smisla ne bi imalo i bio bi veoma brzo, da kažemo, sklonjen. Ono što je, međutim, ako bi se to dogodilo u jednoj zemlji, na to mislim, ako bi se jednoj zemlji dogodilo nekakva takva čudesna promena, dođe nekakva potpuno suprotni, ultralevičarski ili ultradesničarski, sasvim sve jedno, sistem koji, odnosno vlast koja želi svom narodu dobro i tako dalje i tako dalje, to se lako sređuje. Jedna zemlja se lako sređuje, međutim, ukoliko se stvari malo po malo pomeraju u mnogo zemalja, to je već mnogo, mnogo opasnija situacija i onda ona predviđa jednu buduću borbu i neku buduću perspektivu, pa čak i ovoga što nazivamo nesvrstanima, jer to bi moglo da bude jedno mesto gde takve stvari mogu da se artikulišu sada, dakle, u potpuno promenjenim okolnostima, prosto više nema
nikakva tri velika lidera, da to su jednaki, više manje počinje bio Fidel Castro, jako je Kuba kasno ušla u sam potet. Eto, tako čini mi se da ideja nesvrstavnosti može da se transformiše u nešto što bi bila, nećemo da kažemo, globalna borba protiv imperializma, jer to je jasno. Ja nisam siguran da će se ta ideja sasvim primiti, ali nešto što u stvari doprinosi jednom opštem sazrevanju, da kažemo, antiimperialističke čitete, antizapadne misli, koja se lagano tvori i koja je zapravo mora da se okrene pre svega sami sebi. Čakna perspektiva dovodi drugu stranu u prilično nezgodne okolnosti, od čega možda mogu Sjedinjene Države da se nadaju da politikom izolacionizma mogu nešto da urade, ali zapadna Evropa će imati uskoro probleme. Vidimo da se i ona osipa, da se sada govori o tome da i Poljaci možda napuste Evropsku uniju, jer su prihvatili da je njihovo zakonodavstvo iznad zakonodavstva Unije. Vidimo da to u nesvrstanima niko ne traži od vas. Tako da još uvijek izgleda da je pripadnost takve argumentacije kao nesvrstani daleko bolje nego, mada mi nismo zvanično članovi nesvrstani, mi smo dalje partnerači, ali budući je da neki način nesvrstani nego svrstani u taj blok onih zemalja pod kojih još uvijek provejava duh slobode, dah slobode nekakve, a ne da živimo kao nekakvi utopljeni narodi u nekakve konglomerate koji više ne liče ni na što. Meni se čini da je valjda najstrašnije na svijetu biti Belgijanac, na primjer, mada je to verovatno nekome dobro. Kažu da imaju dobru čokoladu. Koliko je realno da sada u svetu još uvek ne sasvim sređene te bipolarnosti oživljava pokret nesvrstanosti, kada nažalost mi smo održavali te pokret tako što smo uzimali kredite i davali pod mnogo povoljnijim uslovima tim zemljama? Ne svima, ali većini. Zato je, ne znam, Tito dočekivan kao polubožanstvo tamo u Africi i zato su, kako da kažem, kada odete negde i kada ljudi iz tih zemalja, svi su oni znali i dan danas znaju za Jugoslaviju. E sad, mi više nismo u stanju da, kako da kažem, da pomažemo finansijski našu nesvrstanu braću. Koliko je to, kako da kažem, realno i koliko je to prosto, obzirom da je naša država proklamovala Evropa nema alternativu, put, mislim, koliko je to sve svrsishodno, da tako kažemo, baviti se danas nesvrstanima, ili je to zaista pravi put, a put Evropa nema alternativu je pogrešan? Put koji se zove Evropa nema alternativu bi bio pogrešan kad god bi to neko zaista ozbiljno mislio. Put za Evropu je put za verovatno najnežnije prihvatanje ropstva što se to može. Slično je bilo 5. oktobra 2000. godine, kada su ti koji su bili u zabludi i smatrali da treba da slušamo eto taj zapad, u stvari neki od njih bi i sada da na isti način stvari rešavaju. Ne mislim da je put za Evropu uopšte bilo kao što dobar. To može da bude i proklamna politika, ali kao što znate, u politici obećanja traju onoliko koliko traju interesi, koliko traju određene konstelacije odnosa. Što se tiče Titovih kredita nekim zemljama, to je, kako da kažem, mi smo imali faraona, niko o tome nije odlučivao da su te zemlje zato bile sa nama dobre. Da li vredi platiti $1 milion ili $10 miliona od priznavanja jedne zemlje, recimo? Nisam siguran da li treba ili ne treba. Verovatno da bi pragmatični ljudi kazali treba, verovatno da bi neki dobri ljudi kazali ma daj, to su narodne pare ili ne znam ovo ili ono, zavisno od toga što misle o situaciji na Kosovu. Ali da je ne, mislim da to nisu čak ni nekakve naročite dileme. Ja mislim da je postojanje, da su nesvrstani neka vrsta formalnog postojanja onoga što još uvijek ne postoji. A pritom mislim na tu vrstu
te globalne klasne borbe između, dakle, odnosa čitavih naroda, država prema ovim imperijalnim nacijama koje, dakle, pokušavaju da održe ono što traje 500 godina. A sad ne trebaš 500, ja, i otprilike barem 300. Što treba da se, čemu je vreme da se završi. I da je to proces koji je prosto neumitan. A da li će nesvrstanika organizacija doći do samosvesti u tom smislu da se prepoznaju kao organizacija onih koji bi bili naprosto antiimperialisti? Činjenica je da, to smo na početku iskazali, nije ista situacija kao što je bila u vreme kada se pokret osminjivo 61. Znači, sad nemamo dva bloka. Prosto je propagandna stvar da postoje dva bloka. Mi zapravo imamo jednu situaciju koja više nije ekvidistantna. Drugim rečima, sile koje bi bile alternativne zapadu nisu na jednakom rastojanju od ovih nesvrstanih kao ranije. Zato sam i pominjao kineski privredni utjecaj na brojne zemlje, jel, na poštene poslove, na win-win kombinacije i tako dalje. I ovu zaštitnu ulogu koju Rusi uvek mogu da odigraju i odigravaju na kraju krajeva na brojnim mestima gde je to potrebno. Dakle, neke sile su sada na onoj strani, dakle, bliže su ovoj drugoj strani. U tom smislu, kao došlo do polarizacije u svetu, onda kada je dolazio novi svjetski poredak, je izvršio tu potpunu polarizaciju praveći takozvani jednopolarni svet, jel? Misleći da je drugi pol potpuno umro, ali to nažalost nije bio slučaj. I koliko god smo govorili o tome, mi smo smatrali tezom u kraju istorije da će jednostavno se zamrzne svako stanje. Nisu razumeli da je to samo jedan onako wishful thinking, to je što je babi milo, to je se ismilo, pa su smatrali da je došlo vreme kada će istorija prestati da teče. Kao što vidimo, istorijsko klapnuće je naravno bilo na njihovoj strani, ali sada je uvozniku krenulo na drugu istorijsku stranu, tako da to će uskoro biti jasno. Ja još mogu samo da podsjetim, to je bilo kada je bio onaj prvi krah njemačke berze, onda je i tada bio poremećaj veliki na berzi u Londonu, to je bilo 2008. godina, neki, na primjer, 18. novembar, kada je David Rezer već tada napisao da u stvari svaka ideja o svetskoj dominaciji Zapada može da bude korisna samo za propagandne svrhe, da ona naprosto više kao tako nije moguća. U tom smislu nekakav posao se ipak mora dovršiti. A možda će nesvestan igrati neku ulogu ukoliko se subjektiviraju. Brojne zemlje se nalaze trenutno u svrhovito lošoj situaciji, pogotovo, evo, vidimo sada da je energetska kriza potpuno satire. Prosto strašno. Tako da će imati u tom smislu više interesa i za pobunu, i za sobstvenu subjektivaciju, i za, na neki način, borbu protiv ovog poreta stvari koje ništa drugo ne donosi nego samo bolesti, smrt, ubistva i tako dalje. Zapravo, istorijski se nikada nije globalizovalo da neki drugačiji poredak od poredka koji su oni nametali u posljednjih 400-500 godina, jel? Da globalno vlada. Ja sam sigurno da je takav poredak, mogući, po tome će vreme, to će samo vreme pokazati, ali do tada mora da se pređe još veliki put. Dug je put, što bi rekao Bregović u onoj pesnici koji još tu treba preći, da bi ta emancipacija postala na neki način samosvesna i da zna moment, da bude svesna momenta da je prevagnula globalno. To mi se čini da bi mogla da bude uloga pamida. Mislim da ovo što ja govorim, da su tu neka vrsta povoda da bismo o tome nešto rekli.